Deca su snažno oruđe reklamne industrije. Kako obezbediti da ne budu zloupotrebljena u reklamama? O tome nam govori Ana Mirković, direktorka Instituta za digitalne komunikacije. Mikrofon, pa dobar dan. Poruke koje poštuju prava deteta i podržavaju društvo da podržava prava deteta. I to je sada taj opšti sistem vrednosti. Meni je uvek fenomenalno, čitala sam i u UNICEF-ovim principima poslovanja i prava deteta, primer jedne kompanije koja proizvodi prašak za veš. Primarna ciljna grupa, svakako njima nisu deca, nego roditelji. Ali cela marketinška kampanja je zasnovana na tome da promoviše dečju igru i važnost dečje igre. I promocijom dečje igre vi zapravo možete da prikažete veliki broj situacija u kojima dete može da se isprlja, a ne da bude kažnjeno, kako to najčešće neki strašni roditelji rade, nego da podržava pravo da se isprljate, da uživate u slobodi, da konstruktivno koristite slobodno vreme koje se nalazi u ovom realnom životu, offline svetu, a onda mi imamo proizvod koji će, kako da kažem, skloniti sve fleke. Samo za decu ili može i za odrasle? Za sve. Kada ste društveno odgovorni, onda ne bi trebalo deliti na decu, roditelje, odrasle, starije. Društveno odgovorne kompanije razmišljaju o dobrobiti društva i onda su deca kolateralno privilegovana da budu.